Bagira, ga vodila na dugačke šetnje i učila ga životu u džungli. Medved Balu igrao se sa dečakom i pokazivao mu kako u džungli ima dobrih stvari, oraha, banana, svega. A Hati, stari ponosni vođa slonovskog krda, takođe je bio Moglijev prijatelj. Pa da vidimo šta je ovdje. Ja, stara lukava zmija Ka volela bi napasti Moglija, ali je dečak imao mnogo prijatelja koji su ga štitili. Tigar Shir Khan bio je velika opasnost za Moglija, zato što je i Shir Khan, kao i svi tigrovi, mrzeo ljude. E, ovako. Bilo je već 10 puta vreme velikih kiša od kako je Mogli žive u vučijoj jazbini, a onda se Shir Khan ponovo pojavio na vučijim lovištima. Vrlo zanimljivo, jel da? Šta je ovo? Jo, kao da je neki leteći tanjir probio zvučni zid. Ajmo polako da vidimo, samo oprezno. Šta je ovo? Dođi malo pogledaj bliže. Ko je vidio? Šta je to? Lopta! Interesantno, vrlo zanimljiv slučaj. Mora da je pala negde od ozgo, ha? Nije! Šta je, kako, zašto ne bi pala od ozgo? Odakle ono? Možda da zgori, ne pada. Pa otkud ona tu? Možda neko šutnije uletalo u prozor. Ne znam, ne verujem to. Vidiš da dole nema nikog. Mora da je sama doletela od ozgo iz dvorišta. Pa ja mislim da je tako, a vi? Vi da sama doletela? Nije, ne može sama. Pa možda se šetala tu pa se spotakla pa upala u prozor. Šta sad vi tu meni? Bolje znate od mene. Pa ne može uopšte da se šeta. Znate šta, da mi ništa ne diramo, da ostavimo ovako kao što je sad, da se sakrijemo ovde negde da vidimo šta će se dogoditi, ha? Oprez! Da vidimo šta će biti. Zvuci se ovako, evo. Ej, drugar, ej, čekaj. Stani malo. Da nisi možda došao da tražiš nešto, ili ti treba? Da nisi došao ovde po loptu možda, hm? Pa dobro, u redu. Samo kako ćeš da je uzmeš sad? Staklo je to, opasno je. Može da se poseče, ili tako? Da. Pa dobro, kako ti se to dogodilo? Ajde. Pa lepo, ja sam igrao fudbal i teo sam da šutnem u gol, ona je promašila i razbila staklo. Slučajno znači da... Slučajno, znaš šta? Da otvorimo prozor. Da je on namjerno hteo da pogodi u prozor, ne bi mogao. Ajde, daj ruku ovamo. Ma daj ruku, ne boj se, zdravo, ja sam Branko, a ti? Sam Nena. Slušaj, ne moraš da brineš sad za loptu, nego malo da porazgovaramo o svemu tome, sedi. A sada, razmislite malo nad ovom činjenicom, razmišljajte, pa ćete posle da mi kažete šta vam je palo na pamet, ajde. Nena, da i ti misli. U redu. Mislim da je bilo dosta. Možemo da počnemo. Evo da čujemo prvo Nenada. Ja sam razmišljao šta će moj tata da kaže kad čuje da sam ja razbio prozor. I šta misliš? Ljut,
tiče se. Znam, bit će opet ono, zašto nisi pazio, pa mogao si da se posečeš i sve tako. Nezgodno. A šta vi mislite o svemu ovom? Moglo je staklo nekog da povredi. Mogla je lopta da se probuši. Ja mislim da Nenad nije kriv. Možda neko šutirao, lopta se odbila u njegovu nogu i razbila staklo. Dobro, sve je to tačno. Samo, moje misli nisu letele u tom pravcu. Ja nisam hteo da razmišljam o ovom Nenadovom incidentu. Dogodilo se slučajno, ali tako? I šta sad ima tu da pričam? Znam da ti je žao. Tata će da plati popravku tog prozora. Molim lepo. I nećemo više o tome da razgovaramo uopšte. Zašto da ti povređujem stare rane? Vidite o čemu se radi. Moje misli su letile ovako u nekom drugom pravcu. Razmišljao sam o staklu. O tom čudesnom fenomenu. O toj veličanstvenoj tekovini ljudske civilizacije. Nego kažite vi meni, drugari moji, šta bi bilo, recimo, da sad ovog trenutka ovde, da nema stakla, da još nije izmišljeno, pretpostavka, šta bi se desilo? Ja mislim da se ne bi desilo ništa. Šta? Ništa. Šta? Ništa. Pa kako ništa? A od čega je Sijelica? Stakla. Pa eto, vidiš, ne bi bilo Sijelica, bio bi mrak. Ili prozor, od čega je prozor? Stakla. Ne bi, znači, bilo ni prozora. Mislim, bilo bi prozora, ali bi bili ili otvoreni, pa bi duvao vetar, ili bi morali da budu prozori od nekog drugog materijala, od drveta, kao neke roletne, pa bi opet bio mrak unutra. E, vidite, to je ta, ma, veoma dobra osobina stakla. Propušta svetlost, sunčevu svetlost, a štiti nas od hladnoće. Zato se i kaže za staklo da je prozirno. Providno. Šta se još kaže za staklo? Da je ravno. Ravno, naravno. Šta još? Oštro. Tako je. Kada se onako razbije po oni šiljci. Jo, kako je tu staklo oštro. Ma, kao nož. U stvari, nije baš kao nož, jer ne možeš sad ti sa tim staklom baš da sečeš hleb i šta ti ja znam, jel da, ali vrlo oštro. Evo neko da pipne slučajno, pa više ovi šiljci. Dobro, šta još, koja je još osobina stakla? Evo, staklo je i krhko. Slomi si lako, evo, lopta ga je, odmah ga je razbio. Ali, zbog dobrih osobina, zbog svojih ovako dobrih osobina, staklo je ušlo u svakodnevni život čoveka, imaš ga na svakom koraku. Evo, pogledajte samo po sobi, bacite pogled, vidite koliko tu ima stvari od stakla. Ili nekih stvari u kojima je neki deo od stakla. Čini koliko hoćeš, ajde da nabrojimo neke od njih. Čaša. Vaza. Luster. Televizor. Ogledalo. To. E, da. To. Ogledalo. Samo sam to u stvari čekao da spomenete. Ogledalce. Bez njega se naš život u stvari ne bi mogao ni zamisliti. Ja ga redovno koristim, a vi? Jel upotrebljavate ogledalo? Upotrebljavamo. Kada? U šetnju. U šetnju? Upotrebljavamo. Kad se kresamo. Ja upotrebljavam ogledalo 3 puta dnevno. Uglavnom zbog toga da bih uživao u svojoj lepoti. Ogledalce, sličan sam pupoljku i cvetu, pa mi reci da li sam najlepši na svetu. Nisi! Nisi! A? Nisi! Nisi! Aj, ti to meni kažeš, ma da znaš da više nikad neću da se ogledam u tebi. Ima za inat da se ogledam samo u bistrom potoku. Evo ti jedna čvrga. Nisi me! Ovo me je potpuno dekoncentrisalo, ovo ne valjalo ogledalo. Ne znam šta sam ono počeo. Na staklo! Šta sam počeo da gledam? Na staklo! Dobro. Kad je već reč o staklu?
Šta mislite? Da li ono ovako postoji gotovo u prirodi ili se ono pravi? Pravi, pravi, pravi. Taman tako. Staklo se pravi. I kao što postoji recept za kolače, isto tako postoji recept za staklo. Koji je recept za staklo? Pa sad, ne bih znao sa svim tačno da kažem. Znam, ali ipak da bismo bili sigurni, pogledat ćemo u knjigu mudrosti u enciklopediju. Da vidimo šta kaže. Pardon, samo trenutak. Ovako. Zemljoradnja, vodozemci i gmizavci, muzika, na nauka, s sport, s staklo. Evo ga, 52. strana. Vidimo. 52. 54. Evo ga. Smatra se da su Vavilonci bili prvi koji su se bavili proizvodnjom stakla. Prvi poznati recept za njegovu proizvodnju pronađen je u ruševinama asirskog kralja Asurbanipala pre više od 2500 godina. Joj, ste čuli mi ovo? 2500 godina! E, svaka mu čast. Ovog cara treba zapamtiti. Asurbanipal. Ajde, vidim, jeste zapamtili. Asurbanipal! Bravo! Evo ga. Staklo se pravi od peska, sode i krečnjaka. Ko bi to rekao? Od peska. Koji se dobro samelju i zagrevanjem se dobija staklena masa od koje se duvanjem izrađuju razne cevi, boce i posuđe, a livenjem debele staklene ploče. Pomoću naročitih valjaka dobija se prozorsko staklo. Za pravljenje ukrasnih predmeta upotrebljava se olovno staklo, koje se lako topi i može vrlo lepo da se brusi. Od njega se prave i kristalni predmeti. Ko nas to traže? Ko to zvoni? To telefon zvoni? Da. Idi vidi ko traže. Idi vidi. Pošto je staklo krto i lako se lomi, za fabričke prozore pravi se staklo koje u sebi ima čeličnu mrežu. Ej, Nenade, ovo je nešto za tebe. Armirano staklo. To lopta ne može da razbije. I eto, to bi bilo sve. Samo, ja znam za još jednu vrstu stakla o kojoj ovde ništa ne piše. To je optičko staklo. Znate šta je to? Ne. Ne znate šta je optičko staklo? Ne. Ko nas je tražio? Niko vas nije zvao. E, dobro. A dobro, da li ste čuli šta je to optičar? Ne. Ja mislim da je to onaj čovjek koji se bavi pticama. Pticama? Ja znam šta ti misliš. Misliš ptice, ptičar, optičar. E, ali nije. Optičar se ne bavi opticama, nego se bavi optikom i optičkim staklima. A to su vam u stvari sočiva. Evo, na primjer, jedno lupa. Lupa je u stvari jedno optičko staklo. Ona je ispupčena tako da nam omogućava da vidimo i najsitnije detalje na nečemu. Na primjer, neka jako sitna slova ili nekog mrava. A, evo, baš da pogledam, da vidim da li ovom mom drugaru ovde niče brada. Da vidimo brada, da vidimo da li ima tu nekih dlačica sitnih mikroskopskih. Ovde nema ništa, izvini. Čekaj, imamo brkove. Aaaa, tu kao da se nešto nazire, ali ne mogu sa sigurnošću da tvrdim. Optičko staklo je vrlo važno za naočare. A tek naočare što su važne, pa bez njih mnogi ljudi ne bi mogli dobro da vide. Evo, čak i ja mogu da vidim ovako, mislim, na daljinu, znate. Ali za čitanje moram da nosim naočare. Sad u redu je, mislim, ja nosim naočare i zato što mi lepo stoje. Nego nabrojite vi meni ovako još neke stvari u koje su ugrađena optička stakla. Ovo, kao što su naočare i lupa. Fotoaparat, durbin.
Teleskop. Mikroskop. Vidite kako to staklo ima čudesne osobine. Pomoću njega možemo da vidimo najsićušnije mikrobe i bakterije, a možemo da približimo najudaljenija nebeska tela. A da ne govorim o filmu ili o fotografiji. Pa sve to ne bi moglo da se zamisli bez optičkog stakla. Samo, sve to nije ništa u poređenju sa staklom bez koga ne bi mogla da se igra najzanimljivija dečija igra od kad je sveta i veka. Ne znam u stvari što devojčice misle o tome, ali znam da će moji drugari, muškarci, dečaci da se slože. Pogađate li šta je to, pazi? Okruglo je, šareno. Još ne pogađate, telo mu je stakleno. Šta je to? Klike, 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 klike. Pogodili ste. Pogledajte ga samo. Oduševio je sve generacije. Od moga čukun čukun dede pa sve do mene. O vama neću ni da govorim. I znate, kada nešto razmišljam o tome, dolazim do zaključka da on zaslužuje da mu se podigne spomenik, jedan spomenik tom fenomenalnom klikeru staklencu. A recite vi meni jednu stvar. Ovako, na osnovu vašeg iskustva, ako u jednu hladnu, nezagrejanu, staklenu čašu naglo, onako iznenada, sipamo vruć čaj, šta će da se dogodi? Šta će da bude s tom čašom? Kako će čaš? Jeste sigurni vi to? Vi to? Jeste sigurni? Ja sam sto posto. E, ja nisam siguran 100% i zato bih voleo da mi prvo izvršimo jedan eksperiment, pa da mi to lepo proverimo. Evo ovdje imamo čašu. Za svaki slučaj ćemo nešto da podmetnemo. A sada na red dolazi vruća voda. Molim vas, mrtvu tišinu, da vidimo šta će se dogoditi. Ija! Puče čaša! E tako. Ko će sada da mi da ovako jedno stručno objašnjenje zašto je čaša pukla? Zato što je tanka. Zato što je vrela voda. E nije, zato je hladna čaša. Znate šta, svi ste vi u pravu. Stvarno ste u pravu, ali vidite, u stvari to je ovako možda bilo. Kad sam ja sipao vrelu vodu, ova sirota čaša je dobila jedan pravi pravcati toplotni udar. I pukla, pala u nesvest. Postala je žrtva eksperimenta. Molim te, čašo, izvini. Oprosti, ali mi smo morali da ovo isprobamo da bismo izvukli jedan naučni zaključak. Nemoj da se ljutiš, molim te. A i Nenad bi mogao da se izvini onom prozoru za svoj fudbalski eksperiment. E, u stvari, možda bi bilo najbolje da mi popravimo šta se popraviti može. Da skinemo mi to prozorsko okno celo, pa da ga odnesemo na popravak. Ko je lekar za prozore? Ko popravlja? Staklorezac. E, dobro. Idemo onda sada prvo kod staklorezca, a posle u fabriku da vidimo kako se pravi to staklo. Važi? Važi. I da skinemo ceo prozor. Čekaj, nemoj da mi se posečeš. U, a loptu. Ja, probušit ću loptu. Čekaj, e, dobro, brži. Uvijek je ovaj kraj, ajde muškarci snažni, drži tamo kraj, idemo. Evo ti mene opne. Idemo. Pa ćemo, ovako da prođe.
dobar. Op, to. Dobar dan, majstore. O, dobar dan. Ajde, ulazi. Evo, majstore, vidite, mi smo ovo ovde udesili. Pa sad, mislim, ako možete to da sredite. Ako može. Evo, dobro, onda da pričekamo. A pa, neće moći, ima tu dosta posla. Dobro, pa u redu, pa no, vratit ćemo mi kasnije. I onako sam nameravao da svratim na jedno mesto s mojim drugarima. Evo, ostavit ćemo ovo ovde. Tako. U redu je. Idemo. Jel nam treba neka cedulja ili nešto? Samo vi to tu ostavite i budite bez brige. Nego... Ma, izvinite, moram nešto da vas pitam. Samo izvolite. Jo, ma nešto ste mi poznati, ali ne mogu da se setim odakle. Isti slučaj i vi meni verujte. Kažite mi, kako se zovete? Branko. Interesantno, ja se zovem Branko. Stvarno? A recite mi, molim vas, na kojoj pijaci vi pazarite? Na Bajlonovoj. A ja na Jovanovoj. Šteta, znači, nije odatle. Ma znam da se znamo. Sjetiću se ja. A da niste možda... Pa da... Kockica, a? E, dobro, Branko, ako je za vas, ima da uradim na brzu ruku. Doviđenja, majstore. A, ne. Kako doviđenja? Pa to bi značilo da vam želim još razbijenih prozora. Znate šta, majstore, ja imam tu svoje mišljenje. Bolje razbijen prozor nego razbijena glava, jel tako? Doviđenja, majstore. Ajmo, drugari. Thank you.